Dobrodošli u Drevne piksele. Ovog puta prelazimo na malo vedrije teme. Danas ćemo da pričamo o Bombermanu, najvećem piromanu na ovoj konzoli. Verovatno ste čuli za njega, ako ne igrali. Ako niste čuli za njega, to je ovaj mali čikica koji ide okolo, postavlja bombe i uništava sve u plamenu. Ova igra je izašla 1985. godine i napravio je Hudson Soft. Verovali ili ne, ova igra zapravo ima priču. Radi se o tome da je Bomberman robot koji je osuđen da radi kao rob u podzemlju i načuje legendu da ako uspe da izađe na površinu, postaće pravi čovek i sad mora da nađe izlaz napolje. Pa priča i nema baš mnogo smisla. Ali dobro, kad imate ovakav koncept, priča i nije toliko bitna. Kako god, imamo lika, imamo priču, još samo da vidimo kako igra funkcioniše. Da biste prešli stazu, imate dva uslova. Da pobedite sve neprijatelje i da nađete izlaz koji se nalazi ispod nekog od zidova. Vaše jedino oružje je ova bomba koja ima mizeran domet. Da, to je sjajno. Ideja je da idete okolo i da postavljate bombe, mada sa ovako malim dometom jedva da možete bilo šta i da uradite. Morate da rizikujete svoj život kako bi ove šupke zarobili. U kurac!